Sad se jede. Siće tvoje. Lepeta je, bude lepeta. Jedna! Joj. Kako je fino mirišeš. Jeli, sad si se naježio, prosto nisi video nikad. Gdje si, bebo? Pa ne mogu, nemam više ništa da vam dam. Šta da vam dam? Ko zna šta je njima na pameti? Ko i tebi? Šta je tebi na pameti? Nije me ništa. Tebi ona tema od danas na pameti. Ali sam ja mala, čovječ. Ti ne pušiš cigarete? Ne pušim. Znam da ne pušiš uopšte, a, mislim generalno, ali... ne, ne, nije majke, znam da ne pušiš cigarete, ali nikad ni ne pučkaš. Ne. Uopšte. Ma šta uzmem u izlasku? Maš ovaj, imam ove... Ne pušim, sukusom, ništa. Ne pušim, ne, ništa, ni sukusom, ni bez. Pušim u stvari sukusom. Češ sukusom? Nešto? Ponekad uzmem Tompus da bi snimao story, znaš ono kao pa snimiš story pa ono... Da. I onda vratim tamo... Ili na Argilu ili... I na Argilu, da, na Argilu, da. Na Argilu, na plaži, na bazen. I na cigarete nikad. Znači kao mala kad sam bila sam imala onaj bronhitis i onda su mi rekli da to ne bi smela da radi. I onda ovaj... Izbjegavaš. To jest uopšte ne konzumiraš. Pa ne bih nikad, da. Šta se ješ? Pa ne bih nikad zato što me ne privlači. Da me privlači, da. Mene kad nešto privlači... To je to, ja ti, meni to nije problem, nego me generalno... Da, kapiram. Mene kad nešto privlači, ja uradim. Kad me ne privlači, ne radim, jebi ga. Ali imam ja nezdrave navike. Naprimo, moja navika je solarium koja je totalno nezdrava. Dobro, alkohola ne pijem puno, 2-3 čaše popijem i... I dovoljno ti. Jebote. Katastrofa je meni to. Moja drugarica popije bocu i izađe normalno. Ja da popijem bocu, tačno bi se otrovala. Morali bi da na ispiranje da me vode. Realno. Pričamo realno. Češ guaranu? A što, hoći ti? Ne, uzmi ako ti se pije nešto. Ne, ne pije mi se, nego pitam tebe. Jao. Vidio sad Boki da pije, pa rekao možda ti hoćeš, znam da popiješ neka. Popila sam malo pre čašu. I 27 je. Ne bih ni pila iskreno, da je cijelu noć treba da... Ideš spavati još malo, jel? Pa neću još. Do, vi ćete igrati ono, opet sranje. Trebali bi, ali ne znam da li ću moći u Nemtice. Umoran sam previše. Umoran sam previše, ne znam da li ću moći. Meni malo, da. Spavađaš? Pa spava mi se malo već. Znaš. Pa ako legnem sad, onda ću ustati negde oko 12. To je problem onda. Pa, znaš, onda gledam da izdržim, na primjer, do 11, 10, 11, 12. Juče sam izdržala do pola 2. A bi možda mogla malo da zakutim, ne znam. Sve zavisi. Ne znam, sve mi zavisi. Viš ti čovječe, svi su napisali nam u čestitkama da je danas izgleda ta sahrana, da je najtužniji dan. Katastrofa. Na Đurđevdan. Pa jeste ako ih je, to i dođe da je vreme za danas. Samo žao mi roditelja, jao Bože. Katastrofa. Samo čut. Zato ja kažem, mi smo besni i treba da samo... Kad mi neko kaže šta ti sam uraži. Kad se ja, na primjer, isfuram zbog jebenog piva. Pa kao ja nešto nesrećan. Kao ti nešto, tebi nešto... Kao nešto ja glumata. Pa kao što je meni moj tata je meni baš razuman čovjek. On meni kaže sad ću shvati da... A mama mi radi u bolnici, onda ona kaže, Slađo, kad ti vidiš u bolnici i generalno kad tebe nešto zaboli, pa kad moraš da odeš, ne znam, vadiš rezultate, ovo ono. On kaže, shvatiš ti, dete, koliko si srećno kad si zadovoljna. Da. Kad ti ništa, morate shvatiti da je bolest jako ogroman problem u životu. I onda kad ti si zdrav, možeš gde hoćeš. A kad si bolestan, možeš da imaš šta hoćeš, ali ne možeš. Da.
Kao što ja kad sam bolesna ne mogu da upalim kola da odem negde. Kad sam zdrava mogu sve. I zato, ali ljudi to ne mogu, ne možeš ti s ljudima, ne možeš ti ljudima da objasniš. Kao što se ti naprijed nadrkaš, ali vidiš naprijed, ja sam drugačija. Ja sam pozitivna, ja ne mogu, meni ništa negativno ne može. Mene ne može ništa negativno da... Ti razmišljaš samo pozitivno. Pa ja samo razmišljam pozitivno što Bilal, zdrava. Kad završiš to tebra, odnesiš Armeni i rec da sam joj ja dao. Nemoj da bude ko sa čamcem i jezerom i ono. Kod njoj daj. Treba nam i opere neku garderobu. Sam mu dao kutiju, hoće ono prvo da... A da, ti imaš kutiju sad, hvala Bogu. Ma da ima i Milica. Znaš kako? Poenta je što najbitnije je zdravlje. I onda ja to gledam, pošto sam zdrava i živa, bit ću srećna. I to je moja neka, možda je to moja zrelost. Jer kad oboliš, nažalost, ili kad nešto ti se desi u porodici, a hvala Bogu, tek moji svi zdravi, živi, pravi, i onda ja prosto ne mogu da budem bezobrazna i da kažem da mi nešto fali, znaš. I onda kad vidim tako ljude koji se... Eto, ja sam 100 puta naprijed videla i kod Maje i kod... Ja kad vidim tako da se oni nerviraju oko tih nekih... Nervni slom, ne znam, da. Zbog... Gluposti, nebitno. Nervni slom zbog gluposti. Ja onda kapiram da ja nikad nisam doživala nervni slom zbog gluposti. Ako me razumeš. Prosto, štedim se, znaš, štedim se za neke druge jače stvari. Koje verovatno očekuju, uvek očekuješ tako neke... Svakoga od nas. Od svakoga od nas kad tad, tako da... Prosto ne mogu da kažem da su mi se desile neke ružne stvari osim onoga što sam ti pričala, pa onda zbog toga sam i srećna. I kao ti si lažno raspoložena, pa kako ne. To onda lažno nisam neraspoložena. To je nemoguće. Ja ne mogu razumeš kao niti da glumim žrtvu kao što sad, eto to, sad sam je videla uplakanu. Dete, ti si realna. Znači mogu svaki dan da plačem. Za kurcem, plačem za pičkom, plačem za... A sina ne pominjem. To meni nije normalno. I neću u realitiju da glum žrtvu. To nikad nisam bila, niti ću ikad biti. Fali mi sin, pa mi je bitno da me matura izjebe. Ili Zola, na primjer, u WC šolju. WC... Taj bre, kak se to žrtve. To žrtve. Nisu to žrtve, to je... Ono... Ali ima devojaka koje mogu, koje moraju to da im se dešava. Znaš, ono, moraju. Poprtljive, po prirodi. Da. Nažalost, ima svega. Da. Ovde pogotovo. Sad mi nekako neki teret, znaš, ono, kako su mi poslali ovo. Ja ti spao teret, molim te, jer više ne osjećaš ništa... Da, nemam više to, znaš, ono, da razmišljam i napisala mi smo dobro, svi gledamo te, izdrži do kraja, volimo te. Pa izdrži. Izdržat ću, sigurno. Misliš da neću? Pa ne znam, jebote, vidiš se da... Nije valjda da sumnjaš u moju kontrolu. U kontrolu ne sumnjam, ali tako nekako, znaš kako, vi pogotovo koji ste bili više puta ovde, nekako, ne znam, vaše raspoloženje baš varira. Generalno, ja sam baš se onako družim. Akše mi je sad majke. Samo da još malo to... Možda kad ti prođe maj, pa ćeš u njom biti lagana. No, ne, lakše je meni sad i odmah. Samo da ja znam da je sve dobro. Da su on dobro da me gledaju. Mislim, ono... Više htjela je da mi pripremi sve to. Ali eto, nisu zbog ove situacije. I to je bitno. Samo kažem ti, ljutim se sam na sebe zbog nekih stvari. Što znam... Da nisam ispravan u nekim situacijama. I spoji da sam mogao da budem mnogo drugačiji. Mnogo bolji sam mogao da budem, na primjer, sin nego što jesam. Pričam trebalo. Znaš, nisam... Teška je riječ, nis dobar, znaš, ali... Čim sam ja doveo
svoju mater da mene gleda u ovakvim ovdje situacijama već godinama. Da. Meni je to, razumiješ, kako sam sad stariji i kako sam malo zreliji, vidim da mi je to, znaš, malo... Da. Čula sam da si mi moju slađu nazvao Čoličkom. Šta je, Jaško? Pa ništa, ne lazim se, kolepter. To si rekao na početku. I nije te prošlo još nervoza. Ko? Tebe, kad... Šta? Pa jutro si rekao, nervozan sam, nemojte mi se obraćati. To znači da ti još nije prošlo. Je li, Janjiše? Ja budem nervozna. Gdje mogu biti raspoložen, brate? Pa niko ne kaže da treba. Da donosimo ti ja jedan, ajde tu pored njih stavimo ovo. Nekaj neko žive. Ne smetate vi nama, još što si dobio boju. I se vidi na tom zeleno. Ajde onda uživajte, ja sam mislio malo da s vama... Možete slobodno što se nametite. Nemoj da mislite da nešto, Bože, da se odvajamo nešto. E, ako budemo igrali tamo kasnije, ja ne mogu sad. Tako, ne da sam, znaš, ima mnogo gorih od mene. I nisam ja u odnosu sa svojima loš. Nego ovako što sam neke scene priredio i sam sebi i njima koje su blam nad blamovima. To mene nervira sad. Da. Sad kad bi volio neke stvari izbrisat, izbrisao bih. Ne sad odnos ili neku osobu ili nešto, ne aludiram uopšte na to, nego pričam uopšte, uopšteno na neke moje situacije koje imaš, ono, jebote. Dobro, ali moći ćeš da ispraviš kad izađeš. Češ moći da ispraviš? Pa imam vremena još da ispravim. Što se smiješ? Pa ne, kaže. Pa li imaš vremena? Pa ima još i ovdje da se ispravim. Joj Bože, šta ludak sam? Reci mi na šta ludinaš. Pa kaže, imam vremena.